Tako nato što ja pričam. Sad ste nas prekinuli aplauzom i početkom. Marina i ja smo bile kao navijene. Prave žene. Jesmo. Ali pričamo o tome koliko nam je lepo na poslu. Da, sad smo to pričale. Jesmo. I koliko nam je značajno i koliko se razni ljudi muče i kako ne bismo menjali ovaj posao ni zašto. Da. Možete da nam ponudite troduple pare i stostruko veće pare. Mi nećemo prihvatiti. Mislim, stostruko. Ali. Ne, ovako sve mu ne damo. Ne damo, ne damo. Zašto da sve to? E, dobro. I u tom duhu pokazat ćemo vam savete kakve nikad niste videli, 100%. Dobri su nam saveti, praktični su. Prvo, ovo je vezano za torbe. Sad ću, ajde prvo to da pokažemo. Što se tiče tašni torbi, meni je uvek torba preteška, ne znam kako tebi, boli me rame i ostalo. E što je preteška nego što dok nađem u njoj sve što mi treba? Dok je iskopa, mi rame otpada zato što teglim po ceo dan. Znam, i ja isto. E, sad ovako, ako vam je teška torba i ove male znaju da budu teški kad ih natrpamo, možete da od nje napravite ranac, tako što ovu torbu sa dugačkim kajšem stavite oko vrata, ovako, vidiš, onda uradite ovo. To mi nisi rekla. I prebacite je. Da, i onda imate kao ranac. I manje vas boli, bolje kad je opterećenje na oba ramena nego na jednu. Okreni se, ovo nisam znala, kako dobro fora. Možda sam samo trebala da okrenem drugačije, jel tako? Da, da bude kontra, ali znaš šta? Od kontre krenemo. Ne, a to može kontra ako ideš negdje gde sigurno ti neće neko džepariti, ali ovako bolje. Bolje je, da, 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 ovako je sigurno, a i ne bole ti leđa, mislim, bolje je kad je raspoređeno. Eto. Vidi ti, sljedeća stvar, isto vezano za torbe. To će mi baš značiti. Da, smutim gdje mi je ona mala. Kod ovih malih koje se otvaraju, one što imaju dugačak lanac, ova ima dugačak lanac, a znaš da ima dosta njih kao, na primjer, ova što se otvaraju, isto može neko da vas opljačka. Vi samo provučete, vidiš, ja sam provukla ovde lanac kroz ove... Čekaj se polako, samo da okrenem ovu stranu da se vidi. Ovako. Šta si uradila? Znači, lanac sam provukla duplo, napravila sam ovako dupli lanac, što uopšte nije loš savjet, jer onda možete sa tim skraćenim lancem da lepo stavite, samo malo, da stavite tašnu ispod miške i onda vam je na sigurno. Aha, tu je, da. Jer te male tašne često zaboravimo, tamo nam negde pozadim latareju i onda može da nas neko odžepari. Tako da ovako, ako ste u nekoj gužvi ili u nekom redu, vi duplirajte lanac. Samo duplo, bravo, pametno, pametno. Onda... Ima ovih tašni gdje se dešava da klizaju ručke. Da klizaju. To je baš neskodno. Znaš, ono kad ti kliza pa ti stalno spada. E, znam. Da poludiš. Pogotovo kad vodim i dete za drugu ruku, a ovdje mi pada stalno klizi torba. I onda mu njega da pustim, a treba da vratim torbu... Jeste, i onda ovako je nosiš, pa katastrofa. Možete da iskoristite maramu neku koja vam se slaže sa tašnom. Šta će sa maramom, sam je zanimljena? Lepo uvežemo, znači spojimo ručke. Možete i neku manju maramu. Evo, nađemo sredinu. Da. I ovako uvrtimo. Čak i lepo izgleda, da. Da, lepo izgleda. I ne klizi, što je najbitnije. Evo. Aha, vidimo ovdje. Da. I zastaviš na ramu. Da. I neće spada, pa spadu. Da, spada, da. A pritom kada vam zatreba marama, jer vam je malo hladnjikavo ili što god, pa da kiša, i na glavu. Super, funkcionalno. I čak i ova velika torba može da se napravi u ranac. Sad ću da vam pokažem kako. I ta velika? Da. Ako imate ovi duži kajš, obično tim velikim ima i ovi kraći i ovi duži. I duži. Da. Evo ti ovdje. Znači, on je obično ovako zakačen, a vi ga provučete kroz ove dve kraće ručke i zakačite. Aha. Vidiš, znači spojila sam dve i samo sam provukla. I eto ga jedan ranac, dođe da ti pokažem. Hajde. Evo. Dobri su ti ovi savjeti, simpatični jako. Vidiš, a super ti izgleda. Isto je opet dobro, zato što je funkcionalno. Eto. Nisam znala da se osmijem. Baš je dobro, jako mi se sviđa, da. Jeste, super. E, drugi problem koji imam često, zato što mnogo volim lakove za nokte. Znam. Da, je to što ne znam da nađem te lake koje sam smislila da namažem, jer su svi nekako ispretumbali. Da, jeste. Zato možete od kartona da napravite ovaj jedan deo. Znači, samo savijete karton na određene širine, ovako. Kao harmoniku. Izmerite, naravno, da, kao harmoniku. Izmerite veličinu. Da,
gledajte. Ovo je sve njeno, samo da znate. Da. Nije još rekvizita morala da nabavlja ništa. Ovo je samo za posao lakovi. E, ovako stavite lepu harmoniku u kutiju i složite lakovi i onda uvek lepo znate gde vam se koji nalazi, može više redova. Ej, i samo izvučeš. Ovo je baš dobro. Samo izvučeš, jeste, stvarno meni je to otkriće. E, ovo ću da napravim kod kuće. Da. Vidi, kao stepeničice u stvari. Kao stepeničice i lepo se vidi. Svi su se vide, da. Da. Odlično, Marinče. Bravo. Danas baš imaš ne samo ovoga smješan, nego koriste vrlo sad. Imam i ovu, jel vidiš ovu što sam napravila? Ne. Pa da vidiš kako je unutra, to je drugi način. A isto za lakove? Da, otvorio sam ovo. Čekaj, ovo ti si stavila pampur, neki sam prema tamo da se vidi. Samo ti... Aha, a da okrenem, ovako ide. Aha. A! Se uplašila malo. Ćao, ćao. Liči na tebe, treba ti šarma. Ovo lutku znamo, kako ste napravili ovo? To je Vesa napravio, stavio je feder. Feder si stavio? Da. I rekao je, ajde da zeznemo Natašu da uplašimo. E, zeznuli ste. Ali je vrlo simpatičan. Ja sam simpatičan, je. To može biti neko za poklon, staviti jutro bombonice za čokoladice i tako detetu nekom iskoži, nemojte detetu možda se uplaši. Ali je dobro, dobro, simpatično je skroz. Da, odlično. I još jednu stvar smo napravili, a to je tašna od kaseta. Ako imate one neke stare kasete koje su se nekad, ja sam baš volela da slušam. Da, možete da spojite nekoliko kaseta, mislim treba vam jedno 10-15 i da napravite malu tašnu. Kako spajate? Tako što lepite najbolje i ovim lepkom za plastiku. Jao, kako si me se podsjetila, da. I uvek ih slažite suprotno, znači ovdje mi je šira strana kasete i ovdje, vidite, znači ovdje je uža, ovdje je šira, da. I ručke smo uzeli od stare torbe i zakačili smo ovom plastikom, možete i da zašijete ili nekom žicom kako god hoćete, sad ću vam pokažem kako izgleda. To je jedna slatka tašnica. Što je dobra. Da, i meni je slatka. Odu ja. Ćao.